I mislim da je prva velika stvar u koju idemo u tom smislu u ovoj 2023. godini, čitav set izmena i dopuna zakona u oblasti zdravstvene zaštite, osiguranja, zdravstvene dokumentacije i tako dalje, kako bi u stvari uveli sistem e-karton. E-karton nije samo sistem. E-karton je ključ reforme, stub reforme čitavog našeg zdravstvenog sistema i prvi put da ćemo povezati državno zdravstvo sa privatnim zdravstvom. Zato što za jednog našeg građanina nije važno da li je on išao u državnu ustanovu ili je išao u privatnu ustanovu. On treba da ima sve na jednom mestu. Tako da, taj sistem je, da opet ne ispadne da se pravdam, samo da objasnim da nismo zaboravili i da nije da ne radimo na tome, već je toliko komplikovano i kompleksno da je trebalo mnogo, mnogo, mnogo vremena da u stvari nađemo pravi način, jer digitalizacija i uvođenje e-uprave u nekom sistemu nije samo uraditi elektronski ono što ste do danas radili u papiru, već je mnogo više od toga, već je u stvari reforma čitavog procesa, olakšavanje čitavog procesa, uvođenja zdravog razuma u upravne procese koje radimo kao javna uprava i za to je u stvari najvažniji u stvari deo posla, upravo ta analiza i onda pravljenje sistema koji onda u stvari prenosite u neki elektronski oblik. Tako da, e-zdravstveni karton je jedna od osnovnih reformi koje nas čekaju, odnosno čitava digitalizacija zdravstva. Drago mi je da kažem da e-agrar već završavamo i što se tiče nekih drugih preporuka da u najkraćem roku završavamo izmenama ili novim sistemom, novim zakonom o planiranju i izgradnji i problem konverzije zemljišta, nakon toga legalizacije objekata i time verujem da ćemo 2024. godine biti još dosta uspešnije nego ove 2023. godine.